je 7:15, Ema je tu iza mene. Uglavnom, danas mi je rođendan i idem sa sestrom Ivom, ona mi inače sestra od tetke, vjerojatno već znate iz nekih mojih prethodnih videa, na koncert Željka Joksimovića u Sava centru. Uglavnom, trenutno imam 99.850 subscribera, tako da otprilike kad se vratim trebalo bi da pređem 100.000 subscribera, što je neverovatno jer mi je danas rođendan i nekako se baš poklopilo da ću danas preći 100.000 i zbog toga sam presrećna. Uglavnom, sada idem ka Sava centru i snimaću vam dalje kada se nađem sa njom. Inače, Ema, javi se za vlog. Srećan rođendan! I da, okitila sam Jelku, evo je tu i tek treba da stignu još ukrasa da bih mogla da vam snimim ostatak dekoracije. Prozori su ovako okićeni. Javljam vam se kada stignem u Sava centar. Malo pre dok sam bila u busu, prešla sam 100.000 soba i omg, znači tu je Iva, sada ulazimo u Sava centar i idemo na koncert da proslavimo. Oh my god, jedva čekam. Sve kao pre. Zamislite vi da vam dođe čorba na koncert. Ja sam uglavnom išao na čorbine koncerte. To je nekako meni, ja to zaista cenim i pamtim te trenutke kao najznačajnije u mom životu, ne samo u karijeri. Dragi moji, puno vam hvala što ste ovde. Gotov koncert, idemo kući i predivan dan. Upravo sam stigla kući i prvo želim da vam se zahvalim za 100.000 subscribera na YouTube-u. Danas smo prešli, znači danas mi je rođendan, 8. decembar i ovo je jedan od najboljih poklona koji je mogao da me sačeka. Znači, hvala vam, omoga ne mogu da verujem. Zatim, želim da vam se zahvalim na 50.000 pratioca na Instagramu. Takođe smo danas prešli, inače ko me ne prati, slobodno neka me zaprati. Znači ovde su moje slike kao što vidite. I takođe želim da kažem da je bilo predobro na koncertu Željka Joksimovića. On je jedan od omiljenih srpskih pevača. Tako da i to mi je bio odličan poklon za rođendan i mislim da mi je ovo jedan od najboljih rođendana. Tako da želim svima da vam se zahvalim. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. A mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!